I pozdrav svima muđa, šalim se, pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan video sa vratom Dabrimom, nadam se da ste dobri s obzirom da ja nisam, šalim se, jesam, bolje sam dosta, znate da mi nije bilo neko vreme s obzirom da sam dobio koronku, ali osjećam se bolje kao što možete da vidite, dalje sam malo bolješljiv, ali bože moj, možemo da snimamo, iako nema streamova, tako da danas je Riot Games odlučio da mi iznenadi s obzirom da mi je stigao paket od njih, Gledajte koliki je... Nemam pojma šta je u paketu, iskreno, da vam rijeknem. Znam da mi je ovdje adresa, tako da to ne bi trebalo da vam pokažem. Kao i uvek kad god dobijem paket, otvaramo ga zajedno. I zajedno gledamo šta smo to dobili. Iskreno kažem, nemam pojma šta sam dobio, samo znam da su nam poslali ove pakete. Ovo bi trebalo skinuti, što nisam samo skinuo adresu? Odmah. Tu se ovdje ovako uvuče. I izvuče se ovaj papir. Sad možemo, sad smo lagani zapravo. Ovo je papir. Dobro, ajmo sečemo ljudi odmah i da imamo šta smo dobili. Let's see my friends. Znaš da nemam pojma šta sam dobio. Mislim, rekao sam vam ljudi, uvek kad budem dobio pakete od bilo koga, otvorit ćemo. Opa. Oh my god! What is this? What is this? Piše Arcade. Jel vidite? Ovo je njihov novi anime. Oh my god! Čekaj, stani. Ovo je kutija neka ogromna. A! Koje se otvara? Sekund. Opa. Evo ga, dobro. Koliko smo stvar dobili od Riota, bože. Gledajte ovo. Arcade. Išto je fancy kutija. Išto se brusijeva kutija. Okej. Šta se nalazi u kutiji, ljudi? Okej. Reci. Šta je ovo? World Premiere Day, let's watch together. Friday, 5. novembar. Dobro. Zatim ovdje piše let's watch together. Pozivnica neka. Dear Summoner, Arcade, I love letter to the League community, it's almost over. Okay, we finally... Thank you for ongoing support and we can't wait to share Arcade with you. Oh my god! Koje kurčenje jebote! Prve tri epizode će biti 7. novembra. Damn! Okej ljudi, znači ja se nadam da ćete i vi da gledate Arcade, pošto ja sigurno hoću. Riot me, ne da me je ohepio ljudi, nego me je ohepio. Šta je ovo? Okej, ajde da vidimo. Šta se nalazi ovdje? Twitch. Vraćamo se da streamujemo na Twitch. S obzirom da, by the way, ako želim da vam streamujem Arcade, da gledamo zajedno, mogu na Twitchu. Trovo na respiratoru, šalim se, naravno, ne bi izdo trovo, nema sile, bato. Dobro, ajmo dalje da vidimo šta smo dobili, da vidimo šta je ovdje. I dobio sam čokoladice. Ha! Free reklama, dobio sam Kit Kat. Dva komada. I četiri Red Bulla. Okej, bato, su neki posebni Red Bullovi. Tebra, častili me sa Red Bullovima, okej. Okej, bravo, nisam znao da mi Red Bull šaljete. Tebra, ko je prevara ovaj Riot? Turio svoje sponzore na keca da niko ne zna. Dobro. Ajmo da imamo što imamo dalje. Jinx je na kutiji, dobro, ajde da otvorimo. Jinx i vi. Okej. Ajmo da imamo, nisam valjda dobio i ovaj... Da sam dobio figuricu od Jinx. Ajde da imamo. Sam vidim kako se otvara ovo. Ovako, dobro. Kako se otvara?
Halo? Ovako? Okej. Okay. Ovo je malo duži klip, s obzirom da ja nemam pojma kako da otvaram stvari. Inače, ako želite da streamujem na Twitchu prvi dan Arcade-a da gledamo zajedno, vi napišite u komentarima. Oh my god! Kutija u kuti! U kuti! Oh my god! Dobro. Jinx unlocked. Jinx unlocked. Sam dobio Jinx u kutiji. Od svih heroja sam dobio Jinx. Okej. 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 Imamo nešto ovdje. Šta je ovo? Aha, ovo je kartica da se zna da je pravo. I... Oh my god! Look at him! Je moguće da sam dobio Jinx! Bravo! Čekajte da je otvorimo skroz. Vratice bre, kako se ovo otvara? Može se... Samo izvuče. Ne gledam, kako grubo pita. Aha, ovdje je zalepljeno. Dobro. Baš lijepo odradite, iskreno. Trebalo mi je nešto da me ovo raspoloži. I ovo je prava stvar. Sad imamo i figuricu Jinx da bude u pozadini na streamu. Sam ja grup ili sam grup? Znači, presekao sam sve. Što treba da se preseče, jesam. Ako. Okej. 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 Oh my god. Oh my god, oh my god. Oh. Damn. Kako dobro izgleda, ljudi. Koliko dobro izgleda. Ne znam da li su svi dobili isto ili je meni bilo suđeno da dobijem Jinx. Ali verovno mi je bilo suđeno da dobijem Jinx. Tako da sad imamo i Jinx ljudi na streamu ovde. Damn! Dobro, to je to ja mislim, ali tako? To je sve. Prelepo, prelepo, prelepo ljudi od Riota. Iskreno jedva čekam da izađe Arcade da gledam. Iskreno jedva čekam. Ako želite da gledamo zajedno, okreću ću link onda dole u komentar. Ako se odlučimo da gledamo zajedno. Ne znam kad je premijera zapravo prve epizode. Ja mislim da je to noćas. Ili je tipu 6 ujutru. Nisam siguran za koga proverit ću, ali ako ste uživali u ovom klipu, vi obavezno bacite like, subscribe da se postanete deo imera. Vidjet ću da bacam neke klipove češće. Tako da eto, sad imamo Jinx u pozadini. A vrat ću uskoro da bude bolje, nadam se u potpunosti, tako da će biti streamova. Tako da eto, to je bilo to ljudi za ovaj klip. Nadam se da ste uživali, a mi se gledamo u sljedećem. Ćao!